Najviše puta dnevno se čuješ sa kojim kolegom, mislim, suprotnog pola. Pa sad da pitaj Vladu, to ne znam ni važno. Same pertle počne. Imam takav džon. Zumbiraj. Ja neko tračari mu što je istina. Ili generalno muškarci ili žene. Ja bih ga to pitala kunem ti. Stvarno. Ja to ništa ne volim. Postoje ti. Postoje ti. Da.